Ja sam želela da pronađem sebe zato što sam kao mama i neko ko je stalno sa decom malom, radi, nemamo pomoć oko čuvanja, nekako smo to neko vreme posvećeno deci, malo nama, najmanje meni. Onako baš imala potrebu da se setim šta ja to volim, jer ja čak i kad sam imala malo slobodnog vremena, prosto nisam znala šta treba da radim sa tim vremenom. I ja sam zaista dobila sebe tamo. Ja sam od tada počela da upoznajem svakodnevno sebe, da prepoznajem svoje potrebe, da slušam svoje telo, da prepoznajem svoje emocije, da razumem sebe i da osjećam tu nežnost prema svemu što osjećam, da ne krivim sebe ni u jednom trenutku. I nekako sam od Joy Treata počela da uživam u trenutku. I onako da budem zahvalna na tim nekim trenucima koje imam. Znači, postala sam bolja mama, bolja supruga, bolji prijatelj, ali pre svega postala sam bolja prema sebi. I to je ono što je meni obeležilo prethodnu godinu.